Pa je li naš fudbalski klub ima upravni odbor? Ima. Ja sam upravni odbor. Ti, sam? Pa kako možete? Kako? Jesi čuo ti za ovog kralja, ja mislim da je bio Francuz, Louis. Jebeo mi ga sad ko je 12, 13 i 15, jedan od te četvorice. 17. nije sigurno, zašto je 17. prvo bio kralj, a posle bio nameštaj. Ali jedan je rekao ovako, kaže, on je rekao država, to sam ja. Jeste, i posle mene potop, odnosno posle njega potop. Ma dobro, jebeš potop, nego to isto se odnosi i na našu malu zajednicu, razumiješ, jer Baranda, to smo svi mi, a upravni odbor, to sam ja. I u tom smislu, evo, imam ovdje crno na belo, sad ćete pročitati, kaže ovako, na sjednici upravnog odbora FK Baranda, održanog dana, tako jebe, doneta je jednoglasna odluka, pazi, mislim, moj glas, da se za šefa stručnog štaba imenuje pop Milorad Karaklajić. Prije moje čestitke i potpisat ćeš se kod Milanke, tamo neke papire imaš da ispotpisaš. Ne znam da li je to u redu. Što ne je bilo u redu, šta? Jel ti se razumeš u fudbal? Razumem se donekle. Eto, odlično, donekle. To nije važno. A ti voliš našu decu i voliš fudbal onako generalno? Volim. Eto, vidiš, a ni to nije važno. Jel ti tražiš neke pare za to što radiš, za te treninge, za... Ne tražim. To vidiš, to je bitno. To je bitno. A mi ćemo ti se kao klub odužiti ako nas dovedeš u neki viši rang. I to nemoj da brineš uopšte. Aj sad Pope lepo nastavi sa treninzima, da povedemo u nedelju ko Boga te mole. Ajde na crveno slovo da im ga zabijemo, mamu im jebe. Nemoj da psuješ, molim te. Izvini, jebi ga. Nemoj, molim te psuješ. Izvini.